Dakle, Srbija ima još jedno zlato. Novak je osvojio jedini trofej koji mu je do sada nedostajao. Do olimpijskog trona stigao je preko Alcaraza u dva seta. Igrao je Novak kao u transu, tako otprilike igrao je Alcaraz, ali to mu nije bilo dovoljno. Istorija se dogodila danas na stadionu Filip Šatrije. S nama je odmah na početku dnevnika Jelena Lukić iz sport kluba. Jelena, izgleda čitava nacija nije disala od 2 do 5. Ulice su bile prazne. Novak je osvojio i ono poslednje što mu je falilo u vrhunskom tenisu. Sigurno da je bio akcenat na olimpijskim igrama kada je počela ova godina, ali kao što si rekao, ulice su bile prazne. Na drugoj strani moja zgrada se orila, čuo si vatromet kada je Novak osvojio taj poslednji poen i nekako svi smo danas izuzetno ponosni. Najbolji teniser svih vremena, Novak Đoković, danas je osvojio jedino što mu je nedostajalo u bogatoj karijeri. Zlato na olimpijskim igrama u Parizu. Novak je u finalu pobedio Carlos Alcaraz za rezultatom 7-6, 7-6. Meč u Parizu pratio je kolega Saša Ozmo. Saša, izuzetno emotivan dan za Novaka Đokovića, za srpsku javnost, za sve nas. Neverovatnu mentalnu i fizičku snagu je pokazao Novak, kako je to izgledalo uživo. Pa malo mi ponese reči da vam objasnim kakva je zapravo energija bila na stadionu i oko stadiona nakon pobede. Stvarno je bilo mnogo naših ljudi, atmosfera je bila neverovatna i kao što ste Goran i ti rekli, bio ovo jedan od najkvalitetnijih i ako ne i najkvalitetniji meč ove godine. Alcaraz je odigrao fenomenalno, ali Novak kao da je uskočio u vremeplov i odigrao je tenis na nivou, ne znam, 2011. ili 2015. godine. Njegov zasigurno najbolji meč ove sezone i eto svi koji su sumnjali da on i dalje može da igra tenis na ovom nivou, danas su razuvereni. Eto, dva meseca posle operacije meniskusa desnog kolena čovjek dođe i odigra ovakav meč. Mislim, zaista sport teško da može da ponudi više od ovoga u smislu kvaliteta i Novak se sada, on je i ranije bio zacementiran kao najbolji teniser svih vremena, ali mislim da sada možemo da pričamo sa još više argumenta o tome da je on zapravo najveći sportista svih vremena tamo negde sa Muhamedom Alijem, Michaelom Jordanom, Leo Messijem i tom ekipom. Saša, nismo videli ni jedan brejk u tom duelu, ali smo videli veliku borbu. Da li su ovaj meč odlučili Novakova želja i htenje da se u domovinu vrati sa zlatom? Može biti, da. Obično je to fraza kad kažemo da je odlučila želja, ali sada su stvarno obojica toliko dobro igrali. Pogotovo, kažeš, nije bio ni jedan brejk, ali je bilo mnogo brejk prilika, ali su obojica. Malo šta se može zameriti Carlosu Alcarazu, kao što bi se malo šta moglo zameriti Novaku da je kojim slučajem Carlos pobedio. Nijanse su zaista odlučivali i možda baš ta želja i možda ja bih rekao jasnoća uma gde je Novak konačno u jedan meč na olimpijskim igrama koji je presudan i u kojem je ogroman pritisak da je konačno odigrao kao što obično odigra na Grand Slamovima u onim najvećim mečovima, dakle mentalno od početka do kraja u samom meču bez jednog pada, intenzitet taktički jasno, sve je bilo kako treba i zaista bi bila greota da posle svega što je uradio i što je dobro uradio u ovom meču nije došlo do te zlatne medalje. Kažem, ona je utoliko veća što je stvarno pobedio protivnika koji je ne samo ubedljivo u najboljoj formi čoveka koji je osvojio Roland Garros i Wimbledon, nego koji je i danas igrao na gornjoj granici približno svom maksimumu i mislim da nisu mnogi očekivali da Novak može da pobedi ovakvog Alcaraza. Možda smo tražili nadu u pobedi da možda Carlos odigra malo slabije, pa da onda Novak tu traži šansu na iskustvo. Ne. Novak je ovde dobio čisto teniski suvim kvalitetom i zaista sam oduševljen onim što sam video, a posle meča su emocije uradile svoje, bilo i mnogo danas. Svi su jednostavno shvatili važnost ovog meča i kvalitetom su i uvukli teniseri celo publiku, ne samo naše navijače. Ja sam gledao pored jednog Indijca koji je navio za Novaka, posle meča mi je prišla jedna Francuskinja koja ima jednu knjigu o Đokoviću, žele da joj se on potpiše, pa me je pitala gde će on posle izaći. Ljudi su zaista navijali i za jednog i za drugog, ali mislim da je Nole danas imao veću podršku i da mu je to mnogo značilo. I kao što si rekla, naravno, pogotovo od naših navijača koji su danas stvarno kao i Nole bili za desetku. Iz ugla sportskog novinara, da li je i koliko je Novaku bilo teško da se pripremi za ovaj susret? Da podsjetimo, ta povreda na Roland Garrosu, operacije početkom juna, izuzetno zahtevan Wimbledon i sada olimpijske igre. Mislim da mu je bilo teže da se spremi u kontekstu svega
Mislim, znamo da je mu ovo bila poslednja šansa da uzme olimpijsko zlato. Juri ga od te 2008. godine kada je izgubio od Nadala. Imali smo onaj poraz od Marije u Londonu, onda one suze u Riju kada je imao problema sa laktom. Onda smo u Tokiju konačno mislili, evo ga, to je to. U polufinalu je bio nadomak pobede protiv Zvereva, pre nego što mu se desilo ono pomračenje. I znamo koliko mu je bilo teško posle tog meča, ali što kaže Đorđe Balašević, bez crne bela ne bi vredela. Tako da, eto, evo, i sad sam emotivan, verujte mi da jedva i zadržavam i suze i sve, stvarno je bilo neverovatno i posle svega, posle svih tih poraza koji su mu teško padali, najteže, gubio je dobrim delom zato što mu je zapravo toliko stalo i uspio je da pobedi i sebe i Alkaraza i prešao je tenis, eto, jednostavno nema više šta, to je to. Saša, potpuno je normalno što si emotivan, nekako svi smo danas emotivni i imamo pravo da budemo takvi. Da li možeš da kažeš koji je meč bio ključan na ovom turniru i možda preloman ako je uopšte takvog duela bilo na olimpijskim igrama za Novaka? Pa Novak teško da je mogao da ima teži žreb. Mislim, koliko mu se na Wimbledonu otvorilo, toliko mu je ovde, ne računajući prvo kolo, svaki protivnik koji je mogao da bude najteži mu je upao i na kraju došao. Jedino sa izuzetkom možda Aleksandra Zvereva, ali Muzeti igra u formi života, tako da i to daleko od toga da je bio lak žreb na kraju. Nema tu, nije bilo neke, da kažemo, prekretnice, jer je Novak sve vreme išao naviše. Nije se nešto mučio, pa kao probio je čep i evo ga sad igra dobro. Sve vreme je igrao zaista na visokom nivou i razgovarao sam nekoliko puta i sa Viktorom Trojickim, kojim je i govorio da vidi, jednostavno on ga zna od kad su imali 10 godina, da vidi tu vatru u očima i da vidi koliko je motivisan i rešen da da sve od sebe. Kažem, protiv ovakvog Alkaraza moglo je da se desi da ne bude dovoljno, ali Novak je još jednom pokazao koliki je šampion dobiti ovog momka koji je pritom koliko, 15, 16 godina mlađi, ne znam, ovo je stvarno sve što je Đoković uradio u karijeri, a pogotovo ovo danas, uzevši obzir i kontekst i okolnosti, stvarno jedno od najvećih dostignuća u istoriji sporta. Vidimo na društvenim mrežama da je Novak zaslužio da mu se priredi doček, sigurno da zbog svega onoga što je uradio i radi i sve ovo vreme i prethodnih godina on to zaslužuje. Imaš li informacije kada je to u pitanju, kada će i da li se vraća u Beograd? Polako, mislim da će on sad malo da uživa ovde sa kolegama, da proslavi sa svima koji žele da proslave. Mislim da je zaslužio da mu ovaj moment traje što duže, a onda će da ga produži naravno i kada se vrati u Beograd. Saša, hvala ti mnogo na ovoj analizi. Naravno, sa tobom ćemo se družiti i narednih dana. Hvala, Saša, Ozmu. Naravno, hvala i tebi, Jelena. Za sada vidimo se pred kraj dnevnika u vezi sa ostalim sportskim dešavanjima.